Pa evo, jedini mladi igrač koji je rekao neću da žurim, neću da žurim je Grujić. On jednostavno kaže, dečko, ne, ja hoću da ostanem u Crvenoj zvezdi još godinu dana. Aj, baš vidimo. Pa da, ali vidimo. Sutra ako dođe menadžer i pozove ga telefonom i kaže, vidi sine, sutra daješ izjavu u žurnal Sport ili za desetku, da ipak moraš da se usavrša, odmah će da ode. Ćao. Izjave tih balavaca, takozvanih, koji igraju u Crvenoj zvezdi, Partizanu i drugim klubovima, to naravno da niko... One su zvezda padalica izjave. To naravno da to niko ne uzima za ozbiljno. Čemu se ukaže lova? Mi imamo jedan drugi...